Grad Pirot u saradnji sa Savezom paraplegičara i kvadriplegičara Srbije od danas organizuje edukacije za učenike završnih razreda srednjih škola na teritoriji grada Pirota. Cilj projekta Još uvek vozim je da lica sa invaliditetom koja su invalidnost stekla u saobraćajnim nezgodama kroz inovativan pristup obrazovanju mladih, a prenošenju ličnog iskustva, uče mlade o bezbednosti u saobraćaju i poštovanju saobraćajnih propisa, ukazujući na posledice saobraćajnih nezgoda. Prvo predavanje za učenike gimnazije, mlekarske škole i srednje stručne škole održano je danas u dvorani Doma kulture. Moraju da čuju i da znaju naše greške koje smo mi pravili i šta smo radili da smo došli u stanje u kakvom se danas nalazimo. Da kada se nađu oni u nekom iskušenju da sednu za volan pod dejstvom alkohola, da prekorače brzinu, da urade bilo kakav prekršaj, samo da im jedan delić naše priče ovog danas prođe kroz glavu i da, ajde da kažemo, stisnu kočnicu i da razmisli još dva puta. Za sutra od 11 sati i 30 minuta biće održano predavanje za učenike tehničke škole u amfiteatru ove škole, od 12 sati i 25 minuta u amfiteatru ekonomske škole. Projekat Još uvek vozim podržan je od Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije i do sada je sprovedeno više od 170 škola i fakulteta.